Dobar večer, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Vranjska Plus. Moje ime je Goran Spasić, a vi pratite emisiju Moj grad premijerno svake srede od 20 sati. Bićemo sa vama do 21 sat. Reprezni termini, za oni koji ne znaju, su četvrtkom od 16.30 i nedeljom od 17. A ukoliko želite da ostanete budni, da pogledate dva puta istu emisiju u istom danu, večeras od 12 sati. Večeras ćemo se baviti jako ozbiljnom temom. Imam tri prelepe gošće koje rade sa ljudima, a sa ljudima pretpostavljam da mnogi od vas znaju je najteže raditi. Ozbiljna tema, od ozbiljnih tema i od loših stvari znamo da bežimo, to morate da priznate. Pogotovo kada govorimo o trgovini ljudima koja je tu pored nas. Možda i vi sami znate, možda ste vi učesnika, niste prijavili recimo slučaj da ste čuli da se u blizini dešava tako nešto. Sa moje desne strane Zorana Živković, Miroslava Despotović, SOS telefon ovde u Vranju. U stvari oni funkcionišu u okviru Odbora za ljudska prava. Miroslava, dobroveče i dobrodošli. Hvala. Prvi put da se slikamo. Tako je. U sredini divno dete koje je pohvaljeno malo čas od jednog čoveka, sad nije važno. Zorana Živković, Crveni krst Vranje. Dobroveče. Dobroveče i dobrodošli. Bolje vas našli. I moja stara prijateljica, koja se televizijski i privatno druži sa mnom, Beba Kanački, lokalna mreža za borbu protiv trgovine ljudima. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Gorane. Zorana je naša devojka, veliko jedno dete i upravo je upisala fakultet i tvoja buduća koleginica žurnalistika na političkim naukama. A jel? Bravo, bravo. Pa ti nemaš onda nikakav strah od kamera. Tamam posla. Strah, uslovno rečeno. Dobro, drago mi je da vas imam za gošće i da govorimo o ovoj ozbiljnoj temi. Koliko, Bebo, znam da si ti dugo i na televiziji, da se boriš protiv raznih stvari, tako pogotovo kada govorimo o trgovini ljudima. Koliko lokalna mreža funkcioniše i na koji način ovde u Vranju, odnosno u Pčinjskom okrugu, ne znam. Gorane, vrlo si lepu najavu dao, ja ću ti odgovoriti slojevito, tako bi neki naši kolege rekli, ja i ti voliš da često citiraš pomenutu koleginicu. Dakle, jeste, lokalna mreža je formirana pri gradu 2013. godine, u ovoj godini obeležavamo 5 godina postojanja i nije ovo jedini jubilej, SOS telefon takođe obeležava svoju neku godišnicu, o čemu će naravno Miroslava više govoriti. Ono što je slojevito jeste da, kada si pomenuo u najavi, mi ovde radimo mnogo stvari. Lokalna mreža radi na prevenciji, radi na podršci, odnosno pruženju podrške žrtvama trgovine ljudima i radi na kažnjavanju počinioca samog krivičnog dela. U pitanju je jedan ozbiljan zločin, jedan ozbiljan kriminalni akt koji na najdrastičniji i najgori mogući način ugrožava ljudska prava. Kada govorimo o trgovini ljudima, to je zaista i ti kažeš tema jako mučna. Međutim, ja ovom prilikom želim na samom početku da se zahvalim vašoj televiziji i emisiji Moj grad. Ako niste u mom gradu, vi prosto ne funkcionišete, ne postojite u Vranju i hvala tebi što postojiš i što radiš ovakve emisije. Ono što je nama bitno jeste da informišemo ljude. Shvatili smo kroz tih 5 godina rada da lokalna mreža može da radi neke druge stvari propratno, da pruži neku socijalnu psihološku podršku, da pojača u nekim aktivnostima, da otvori neke nove usluge zajedno naravno sa državom kada govorimo o uslugama socijalne zaštite. Ali ono što je nama bitno i gde smo najjači, to je to informisanje. Radili smo spotove, ti si pričao i promovisao i kroz svoje emisije neke naše spotove. Kad govorim mi, govorim znači u ime svih nas koji smo ovde u Vranju, koji se bavimo ovom problematikom. I drugi sloj je taj neki to informisanje, ali gde prosto vi kad govorite o trgovini ljudima, nije to samo trgovina ljudima. Rekao si da postoje neke druge propratne loše stvari. To je rodno zasnovano nasilje, to je nasilje nad ženama, zlostavljanje dece i upravo zato je sada i SOS telefon ovde sa nama, kao partner u celoj ovoj borbi, zato što vrlo često i kada govorimo o migrantima i toj posebnoj, znači grupaciji populaciji koja se nama, jel da, pojavila zadnjih godina i o kojoj moramo da vodimo računa kao društvo, pa i grad Vranje kao jedna lokalna zajednica, je
jeste da tu ti nekim koracima, kada govorimo o nasilju nad ženama, je i posebno ove godine, pričat ćemo o tome, smo poseban akcenat stavili kroz razne projekte i aktivnosti same lokalne mreže na tu temu, da otkrijemo i ono nešto što se krije iza toga, a to je trgovina ljudima. Dakle, rodno zasnovano nasilje, to su ti neki slojevi, zaštita dece od zlostavljanja, tu govorim naravno i o seksualnoj eksploataciji koja se, jel da, krije iza tog nekog prinudnog braka i povezuje, pričat ćemo svemu tome danas kroz razgovor. Dakle, postoji ti neki slojevi koje mi želimo prosto da razotkrijemo i kroz ovu informisanost kojom se bavimo, a vidite i po ovim svim flajerima koje se nalaze i propagandnom materijalu koji smo postavili ovde, da postoje mnogo tema, mnogo slojeva gde moramo zaista kao društvo, kao zajednica, kao predstavnici institucija i vladinog sektora i OCD-a, odnosno organizacija civilnog društva, opet kažem, zato je SOS telefon ovde, Crveni krs naravno, sam po sebi jeste deo ove priče u samom početku od kako je nastao, da govorimo o svemu tome i da prosto pokrijemo ceo taj prostor kako bi spasili, i to smo upravo pričali sa vašom urednicom koju takođe pohvaljujem, Slađana ima izuzetno sluha za sve ove stvari, ja se zahvaljujem na prilici da govorimo o ovome, da prosto mi moramo da budemo odgovorni, ne samo vi kao mediji, mi i mi kao društvo moramo da budemo odgovorni i da nađemo te pukotine u društvu gde postoji problem, i ako spasimo samo jedno dete, samo jednu ženu, samo jednu, znači, žrtvu radne eksploatacije ili bilo koga oblika trgovine ljudima, mi smo postigli ogroman je doprinos. Tako je. Hamle, predstavimo i SOS telefon. Tako je. SOS telefon funkcioniše u okviru Odbora za ljudska prava Vranje. Kao što je Beba rekla, mi ove godine obeležavamo 20 godina postojanja SOS telefona, znači on, zapravo Odbor za ljudska prava. SOS telefon je krenuo od 2002. godine, pa smo prošle godine obeležili 15 godina rada SOS telefona. SOS telefon, znači, je tu kao infoservis, pre svega za svakoga ko posumnja da ima problem i da je možda u lancu trgovine ljudima. Mi konkretno, ukoliko osoba pozove ili se javi na naš SOS telefon, dajemo potrebnu informaciju, upućujemo na institucije, eventualno organizacije koje direktno pružaju pomoć žrtvama trgovine ljudima. Zapravo to su potencijalne žrtve trgovine, jer tada još uvek ne znamo da li jesu ili nisu. Sada taj status žrtve trgovine ljudima da je Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima koji je pri Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja. Mi, kažemo, upućujemo na nadležne institucije i na konkretne organizacije koje rade direktno sa žrtvama, to je pre svega Atina, sa kojom se rađe lokalna mreža za borbu protiv trgovine ljudima grada Vranja, i na Astru, sa kojom mi sarađujemo, jer smo mi u jednoj mreži koja se zove anti-trafficking mreža na nivou Republike Srbije. Ta mreža funkcioniše od 2002. godine, to je bivša Astra mreža, a od 2014. ona funkcioniše kao anti-trafficking mreža. Ona, pored Odbora, znači, za ljudska prava Vranje, tu su još i još 8 kancelarija, znači mreža broj ukupno 9 kancelarija. Tu je, kao što sam rekla, Astra iz Beograda, Centar za devojke iz Niša, koji, znači, trenutno koordinira tom mrežom. Tu su kancelarije iz Vlastinca, Dimitrovgrada, Užica, Zrenjanina, Vršca i Prijepolja. Mislim, sam sve pomenula da ne zaboravim neku kancelariju. Ono što mi radimo, kao što je Beba rekla, i mi, nama je fokus prvenstveno na toj prevenciji. Zapravo negde na edukaciji, jer se dešava... Koliko je bitna edukacija zapravo? To je prva stavka... To je prva stavka, tako je. Da, prva stavka je jako bitna. Jako je bitna edukacija. Mi, recimo, radimo radionicu u srednjim školama, pre svega s učenicima završnih razreda 4. godine srednjih škola, zbog toga što oni nakon završetka srednje škole idu dalje u svet, tako kažem. Ovo, idu ili na fakultete ili kreću da radi, i jako je bitno da prepoznaju različite oblike trgovine ljudima, jer se dešava da pojedinci čak i ne prepoznaju da imaju problem zapravo trgovine ljudima. Iz toga je jako bitno da se deci, pre svega mislim na srednjoškolce, a i naravno na širu javnost, mislim da ova ulična akcija koju smo učinili je jako bitna kako bi šira javnost u stvari... Tu postoje, izvini što sam te prekinuo, u stvari sad sam prešao na ti što sam vas prekinuo, ti ljudi koji se bave time, naravno čine krivično delo, su pravi mađioničari. Tako je. Oni su strašno dobro govore na organizovanju. Pravi se trikovima, raznorazim, tako da apropo toga, što ste rekli za srednje škole, trebalo bi da nauče mladi ljudi. Tako je. Mi smo lokalna mreža obuhvatila, nastavit će Miroslav, obuhvatila sve populacije. Mi jedino nismo ušli u predškolsku ustanovu, i to nam je namera, da uđemo i u predškolsku ustanovu, imamo program koji je namenjen njima. Mi smo krenuli od nižih razreda osnovne škole i zadnje dve godine smo se upravo fokusirali na njih. Ti, Goran, ispred sebe imaš baš jedan divan flyer namenjen najmlađoj populaciji, da, na tog zlog čiku. I kad mi to pričamo sa decom i kad odemo, kažemo, ako vidite ovakvog zlog čiku, znači očekujte da vam se ništa sigurno dobro neće desiti. Ako ga ne poznate, nudi vam
tu je na flyeru je Lili Hip, u prirodnom životu može da bude čokolada, šta god, sladoled, znači to sigurno nemojte, vidite kako je zao zločin, znači mi se prilagođavamo svim populacijama i Zorana će vam više pričati o tome, dakle ona je obučeni trener i edukator i za trenere i sprovodi edukaciju za sve populacije od onih najmlađih do onih najstarijih, a dobili smo pozive recimo iz škole za odrasle gde su gledali priloge kako smo to radili, dođite i mi hoćemo da više znamo o tome. Danas prosto, i to je Miroslava lepo rekla, nemate, niko od nas nije siguran. Ja sam recimo danas nešto tu čitala povodom svetskog dana šta su svi drugi nešto u svetu objavili na tu temu. Prosto kažu da tih nekih više od 50% sveta danas u svetu cirkuliše i postoji radna eksploatacija. I sad vi dođete znači u situaciju da prosto to nije ono klasika da vas je neko tamo zatvorio i radno vas eksploatiše i vi ne možete da izađete, nego prosto vi ste prinuđeni, da li su to migranti, da li su to izbjeglice, tražioci azila. Ljudi se nalaze u raznim životnim situacijama gde oni sami sebe zarobe, a radna eksploatacija je nešto što je izuzetno prisutno u ovom trenutku. I znate onaj primer, Lešnik, Turska, deca, Rusija, tako je. I onda ne samo znači kada je u pitanju proizvodnje, već i lanci snabdevanje, mi prosto moramo da budemo odgovorni i ako čujemo da tamo neka firma ne vodi računa, pa bilo je tu i sa Nutelom i sa, ja ne znam, sa Roche, ja ne znam koje su sve kuće bile uključene, znači ne možete da budete društveno neodgovorni, ne možete da zatvorite oči i da prosto vi niste ga zatvorili, niste mu oduzeli dokumenti, ni to na ono najklasičniji primer trgovine ljudima, ali svakako radna eksploatacija je nešto što je vrlo i taj prinudni brak. To je i maloletnička prostitucija, Zorana će više reći, evo, dajmo joj priliku, dakle, ona radi svakodnevno sa ljudima i tačno zna šta ima u tom nekom feedbacku, šta znači dobija kao odgovor, šta njih interesuje, naše ljude, naše, znači, od tih najmlađih do onih starijih, šta je to što je posebno i za Vranje i za našu sredinu, ali prosto svuda oko nas postoji opasnost da budete eksploatisani na ovaj način i da na neki način možda se podvede kao trgovina ljudima. Evo da pitamo Zoranu, koliko su mladi ljudi svesni kada govorimo i edukovani kada govorimo o ovoj temi? A ili pitanje za sve isto, a koliko radno sposobno stanovništvo i stari, i sami roditelji? Pa nažalost, evo ja mogu da odgovorim na ovo pitanje, i što se tiče mladih i što se tiče starijih ljudi, svest je na mnogo niskom nivou, mi se zato i trudimo da radimo što više edukacije da bi to poboljšali, jer na svakoj radionici mi uvijek postavljamo neka pitanja. Na početku prezentacije imamo pitanja vezano za trgovinu ljudima. To je neko njihovo mišljenje pre te same prezentacije. Šta je trgovina ljudima? Da li može njima da se desi? Da li smatraju da neko iz njihovog okruženja može biti trgovac ljudima? Da je neko iz njihovog okruženja žrtva trgovine ljudima? Da to oni ne znaju? I nažalost uvijek dobijemo neka pitanja, to jest odgovore, da se to njima ne može desiti, da to kod nas ne postoji. Mada imamo... Imamo mnogo primjera gde zapravo u našem okruženju, evo sada ste naveli u trenutku 5-6 primjera trgovine ljudima, tako da u našem okruženju ima toga mnogo. Mi ne umemo to da prepoznamo. A koliko se, jesi otvorenije priča o tom ili se i dalje ćuti, iako neko zna da se u komšiluku dešava recimo nasilje? Gorane, da li su svesni da su oni saučesnici ukoliko je prijavljeno? Zakonom jesu definisani kao neko, znači vi imate obavezu, zakon je jasno definisan da ako primetite nasilje ili posumnjate na nasilje nad ženom, ono o čemu smo govorili, sve neku neobičnu situaciju, morate to da prijavite. Da li se to tako radi? Pa prosto ni sama žena koja trpi nasilje još uvek je u situaciju, može da se kaže da ne prijavlja u većini slučajeva. Ono što je bitno da moramo to sada napomenemo, da građani mogu anonimno da prijave svaku vrstu nasilja koje primete, što ranije to nije bilo. Pa su ljudi plašili, zazirali su od toga da sebi ne naprave problem od tog nasilnika ili eventualno od drugog ljudima. Tako je, ali sada je bitno da ovim novim zakonom i ranije onim porodičnim da može da se nasilje bilo koje prijavi i anonimno. Bitno je prijaviti, bitno je reagovati i bitno je ne ćutiti o tome. I veliki je problem što smo svi
idemo iza toga kao gledamo svoja posla, gledamo svoje živote, nećemo da se mešamo u tuđe živote, mada je nekad potrebno umešati. Ne, uvek je potrebno, u takvim situacijama je uvek potrebno prijaviti, odreagovati, jer mi imamo tu priču da prosto neko tamo gde je nasilje se desi, retko da ga više biti neće, neko ko je nasilnik, on je u 100% slučajeva nasilnik do kraja života, retko se to menja. Mi smo ovde i kad smo dolazili kod tebe pričali o nekim programima koji se sprovode širom Evrope, pre svega gore postoji u Skandinaviji, to je taj neki takozvani nordijski model, naravno Švedska zemlja koja prednjači u tome, a sad se spušta na Francusku i ostale zemlje Evropske unije. Pričali smo o tome da vi prosto ne možete samo da kažnjavate nekoga, nego morate i da ga edukujete, tog nasilnika, da mu objasnite šta on to radi, gde krši zakone, čemu izlaže sebe, šta, znači ti ljudi sa kojima, znači pre svega to je, kad smo dolazili kod tebe gore, ne pričali smo za prostituciju, to je taj neki model koji se konkretno u Francuskoj uvodi za to, ali i za rodno zasnovano nasilje, gde taj neko ko je počinio tako krivično delo ima obavezu da uplati, znači, edukaciju za sebe i da to plati iz svog novca, taj novac posle odlazi ka žrtvama, na poseban način se reguliše, ali on uči sve koje krivično delo napravio, šta će da mu se desi ako ga opet uhvate i ono nad kim je vršio krivično delo i kakva je ta osoba, da li je maloletna, koliko ima, znači, ne znam, klijenata tokom dana, što obično ti počinioci takvih krivičnih dela i ne znaju i ne interesuju ih. To menja svest kod njih, to se sporo kreće. Mi recimo u Srbiji nemamo takav slučaj. Vi imate nasilnika, vi ga kaznite, sad je zakon poprilično dobar, ali se nastavlja nasilje. Niko s toga ne vidi polupu neku stvarnu, pa ni taj nasilnik, ni ostali nasilnici. E, što kaže Miroslava, to se meni, neće mene, neće uhvatiti, mene neće prijaviti, ili ako me prijavi, e, ja ću onda kad izađem iz zatvora, ili kad se ta mera, ja ću još grđe da vratit ću jasno. U centrima za socijalni rad postoje ti programi za rad sa nasilnicima, međutim, to je kod nas nije, to je još uvijek na dobrovoljnoj osnovi. Zapravo, taj nasilnik mora sebi da prizna da jeste nasilnik i da onda ide u sebe. Da, reško ko to prizna, zato što oni ne priznaju zapravo da su oni nasilnici, jer uvijek nalaze krivicu u žrtvi i zapravo oni nisu krivi, nego je kriva ono što je dobila batine. Mislim, tako da je to super sistem, tako da kažem, kad su oni primorani da prosto idu na te programe. Ali za to treba mnogo novaca. Mnogo novaca. To da se vratimo da možemo da pričamo i da edukujemo. Da se vratimo na ono poverenje i na priču. Znači, moramo da prijavimo. Tako je, to pod obavezno. A jedino što narod, ne svi, naravno, ali većina ne veruje policiji. Policija kaže da je anonimno, ali evo, pozvat će bolje vas, pa vi prosledite, tako? Tako je, nas isto zovu i anonimno, zovu nas i rođaci, komšije, prijatelji. Znam da sam nekada radio ovu temu, ali mnogo se je promenilo od onda. Sporo ide. Istina je. Ali se menja sve, zahvaljujući vama. I vama, i medijima, svakako. I medijima, naravno. Znači, ja sam toliko onda imao u jednoj emisiji uključenja, gde su se javljali muškarci i žrtve. Tako je, postoji, ali da se ne lažemo, preko 90% su žene. Da, 90% su žene. Trgovina ljudima, preko 60% su takođe žene i sada je porasto maloletnika. Da je se krenulo, sve više se priča o tome javno i međusobno, da. Nažalost, mi smo još uvijek patrijarhalno društvo i dalje imamo pojedince u institucijama koji nose to neko patrijarhalno vaspitanje čak na ta svoja radna mesta, pa jeste, kreće se, idemo u boljem pravcu, moram da kažem, mislim, i svi ovi novi zakoni nas i na to i primoravaju na neki način i to je dobro, ali smo još uvek, kažem, patrijarhalno društvo, upravo ovo što je Beba pomenula malo pre, radna eksploatacija. Radna eksploatacija se još uvek negde ne prepoznaje kao oblik trgovine ljudima. Mislim, uglavnom su žrtve, da, žrtve su uglavnom muškarci, a upravo taj patrijarhalni obrazac njima negde ne dozvoljava da oni sebe prepoznaju kao žrtve. Oni su otišli tamo negde u neko inostranstvo da rade, da zarade za svoju porodicu, da donese neki novac. Miroslava, mi imamo strašan slučaj Čečenije i upravo sa naših prostora ljudi koji su ga iskorišćavali. Ali oni prosto sebe, oni su ipak neka glava porodice i njih je sramota da priznaju su oni sad tamo neke žrtve koje neko iskoristio i to je isto problem veliki. Veliki je problem radne eksploatacije, imamo masu naših ljudi koji odlaze da rade u inostranstvo, to su neki, kako da kažem, ponavlja se taj obrazac, to su neke agencije koje nude zapošljavanje, odnosno nude neke poslove, uglavnom te agencije su bez licence, licenca jeste neki najmanji standard koji agencija treba da ima da zadovolji uslove može da nudite poslove, ali javljaju se agencije koje nemaju licencu, traže se od ljudi da plaćaju
da nešto plate unapred za te neke poslove, kad oni tamo odu, traži im se ove dokumente da im se navodno završi radna viza, dokumente im se ne vraćaju, plus im se traži novac natrag, na taj novac ide kamata, pa kamata i oni ostaju u tom začaranom krugu. To je klasično zadrživanje u tom lancu. Ali Miroslava, recite ono što naši gledalci trebaju da znaju i svi koji recimo dobiju takvu neku ponudu ili žele da tako nešto, da na taj način nađu posao. SOS telefon je upravo stanica gde možete da kažete, ja sam pročitao taj oglas, nude mi posao i Astra je jelda koja to također radi, a evo SOS. Da, mi se rađemo, i vi pozovete, kažete i provere. Mi prosledimo, da, prosledimo taj poziv Astri koja proverava te neke poslovne ponude. Zapravo oni ne morate da bazate ono da idete na neviđeno, tu je SOS telefon, imamo brojeve, Miroslava će ih reći, ostavit ćemo. Brojevi telefona, da, ja evo pozivam sve da mogu slobodno da se jave, čak i ako posumnju ili prosto da prikupim informacije da vide o čemu se radi. 066 410 822, mogu da pozovu, znači od 10 do 20 časova radnim danima i vikendom od 15 do 20 u svakom trenutku, znači mogu da zovnu, da pitaju ukoliko su dobili neku ponudu za posao, mi možemo to da proverimo. Rekli smo da postoje razni oblici trgovine. Gore, samo ću se kratko vratiti na tvoje prijavljivanje. Dobro. Meni juče bio utisak dok smo radili akciju sa taksistima i mi smo razgovarali sa njima, neki su hteli da daju izjave za medije, neki nisu, ali su svi pričali jedno te isto. Nama su, to će Zorana reći, zašto smo odabrali taksiste? Oni su tu na celoj teritoriji Pčinskog okruga i cirkulišu, dakle, kopneno zona bezbednosti, granični prelazi i sve. To će Zorana pojasniti. Ono što je meni bio utisak, ona će reći koja ona iskustva ima sa ljudima, jer oni su radili i obuke sa taksistima i radili su i razgovore sa putnicima, odnosno sa korisnicima taksi usluga, taksi prevoza. Oni su svi odgovarali, kad ja primetim da nešto nije u redu, ja njega neću da povezam. Znači, automatski postoji taj neki odbrambeni mehanizam kod taksista, čim vidi da nešto frka, ali ne prijavlja policiji. Znači, ja njega odmah, znači, odbacim. Ako vidim da nešto nije okej, ja ne smem, to su opet neki njihovi odgovori kroz razgovore. Ako ja ovaj vidim, ja ne smem da ga legitimišem kad mi uđe putnik u automobil, ali ako primetim da nešto nije u redu, ja opet mogu da ga legitimišem, e, onda ću zvati policiju. Znači, mi moramo da shvatimo da je policija neko ko je nama prijatelj. Mi isto imamo taj problem sa rodno zasnovanim nasiljem. I kad god imamo te neke zajedničke okrugle stole gde se okupimo sve institucije, predstavnici svih institucija, kako civilnog, tako i državnog sektora, mi prosto kažemo policije, dajte da prijavimo policiji. Kad krenemo od policije, onda sve ostale institucije budu automatski uključene. I tužilaštvo, i centar za socijalni rad, i nevladin sektor. Znači, apsolutno se po automatizmu svi pojavljamo. Vi po zakonu kao žrtva možete da kažete kome god želite. Znači, tu vam ne ograničavamo to pravo. I upravo kroz izradu tih standardnih operativnih procedura za nasilje, za rodno zasnovano nasilje, pre svega i domaćeg stanovništva, ali i migrantima koje se izrađuju i koje ne mogu da se izrade, mislim, još uvek su nekim tim finesama, ali su pri kraju. I naravno da ćemo pričati o njima, učestvovala su sva ministarstva, u tim nekim načelnim stavovima mi ne možemo žrtvi da otuđimo pravo kome će ona da kaže, e, ja trpim nasilje, ali praktično svako taj neko, da li je to, ne znam, ako su u pitanju migranti, tražioci azila, da li je to neko ko je iz komesarijata za izbjeglice, pa je u tom prihvatno ovom centru, prihvatno tranzitnom centru, da budem precizna, ili je neko od domaćeg stanovišta, pa je rekao komši ili ne znam kome, ili je neko to čuo ili se požalila komšinici, vi uvek pozovite policiju. Znači, taj prvi sledeći korak treba da bude policija. I policija onda uključuje sve i onda smo svi sigurni da sve ostalo ide po procedurama. Ako u pitanju trgovina ljudima, da će biti uključen centar za zaštitu žrtava trgovina ljudima, koji je jedini verifikovan u zemlji da žrtvi, znači taj status žrtve, onda ona po zakonu ima, shodno zakonu, brdo pravila i brdo zakona koji nju štite i možemo da adekvatno pružimo svaku vrstu podrške i pomoći. Naravno, svačno, znači da se uđe u sistem. Tako je. A ono što smo pitanje za sve, koji su to najčešći, rekli smo imamo više oblika, nekoliko Evo to je Zorana će pobrojati, ona to stavlja. Ali koje su to, kako se zove, najčešći trikovi, kako se vrbuje potencijalna žrtva, bez obzira da li je žena, muškarac, bilo kao dete? Da, pa tu, glavno je tu da nema pravila, znači ne postoji najčešći oblik iskorišćavanja, ne postoji najčešći način vrbovanja. Postoje mnogi načini, da li je to otmica, vrbovanje preko neke bliske osobe. Mi imamo frazu lover boy. Kada se neki dečko ili devojka zbliže sa nekim, nateraju nekoga da se zaljubi u njih i zapravo na taj način vrbuju žrtvu. Znači, tu postoji niz... Znači, devojka ne može da bude svesna. Da, naravno, ne može. A može da bude obrnuto.
svejedno. Pa svi smo svesni toga da je ljubav najjači mamac. Da, a sa druge strane postoji svesno vrbovanje. Kada neko želi da vam pomogne, kada zna da ste u lošoj materijalnoj situaciji, nađe tako neki oglas i kaže, evo ovo je za tebe, možda možeš da se zaposliš, ili na taj neki način on vas uvuče u taj lanac trgovine ljudima. Također što se tiče eksploatacije, svi najčešće vezuju trgovinu ljudima za seksualnu eksploataciju. To naravno nije naravno ni blizu toga. Postoji radna eksploatacija, postoji prirodno prosjačanje, korišćenje u oružanim sukobima. Dakle, to su sve neki česti oblici eksploatacije žrtve i mi na svakim edukacijama pokušavamo da objasnimo i da približimo ljudima da nije trgovina ljudima zapravo seksualno iskorišćavanje. Da postoje, što već i nam da, da nisu žene samo žrtve, da tu jednako mogu biti muškarci, da tu jednako mogu biti i deca, što je sada najčešće, da radimo se najrizičnim grupama, sada su to deca, ali i migranti, s obzirom na to da se oni sada nalaze u možda najgorem položaju. Tako da ono što mi pokušavamo da objasnimo jeste te neke razlike, razlike između trgovine ljudima i između prostitucije, između krijumčarenja ljudi i između trgovine ljudima. To su sve neki različiti pojmovi, mladih ljudi sve svrstavaju u jednu istu grupu i zapravo donekle je prostitucija sinonim za trgovinu ljudima kada su kod ljudi, međutim to nema nikakve veze i to su zapravo dva različita pojma. Jeste prostitucija, ali kad je prinudna, znači treba praviti razlike između dakle, prinudne prostitucije dobrovoljne, dobrovoljno prosjačanje i prinudno prosjačanje. Goran, ja ću ti dati samo jedan primjer. Kad sam ja došla sada ovde kod tebe i ti si, s obzirom da ja dolazim iz zdravstvenog centra, ja uvek volim da kažem, ja nisam lekar, ali saslušat ću vrlo pažljivo i preneću onima koji jesu, simptome i to. Mi smo krenuli da pričamo, jel da? Mi se znamo, ne mora da znate da znači da vi ne znate tog trgovca ljudima, da on nije neka ugledna, poštovana ličnost u nekoj sredini. Mi smo krenuli jel da pričamo tu priču, ti meni pričaš koja ti je tegoba, koja ti je muka, ja onda tebi kažem, e, ali dobro, ali ovo ti treba ti da se pregleda ta neka dijagnostika, možda taj neki aparat, pa onda ti jel da dodam priču, pa znaš kako, možda bi bilo najbolje da ti to odeš negde privatno tamo i onda ja tebe, znači sve to lepo, sve ono super priča, znači krenemo, razgovaramo i ja tebe odvedem i ti se probudiš iz neke anestezije, a ti nemaš bubreg. Znači, trgovina organima nije nešto što je karakteristično za naš kraj, odmah da znači ljudima objasnim da to ne može da im se desi i vrlo je dakle teško da je moguće da im se desi, ali kažem od jednog običnog razgovora, pazite, mi pričamo o ljudima i stalno to napominjemo, mi se svi sa ove druge strane udružujemo, ima nas mnogo, kako bi parirali tim ljudima koji ulažu strašan novac u ovaj biznis i dobiju mnogo veći novac iz ovog biznisa, oni su toliko znači obučeni, toliko prevejani, to nisu, kad vi pričate o kriminalcima, vi imate neku onu sliku, ne znam, Jean-Paul Belmondo i neka ta stara vremena, pa imate neke tamo ono, znate da je kriminalac, on je nepismen, on je glup, on je ovo i on je loš zao. Sada imate ljude koji su jako dobro profilisani, vrlo dobro informisani, vrlo dobro obrazovani, imaju neke dobre statuse u društvu, to ne mora po pravilu da bude neka tamo, ne znam, ovaj crni čika, ovaj loši čika, to je za malu decu. A taj čika vrlo lepo izgleda, to mogu da budem ja, to može da bude bilo ko. I eto, mi krenemo u tu neku pričicu, mi se znamo, jel da, poznanici smo i kažem, može da vam se na kraju desi ova neka strašna stvar. Da, i direktno kod vrbovanja i kod eksploatacije, trgovac ljudima nema nikakve veze sa tim. On ima svoje ljude koji rade za njega, koji sve to izvršavaju, tako da se oni ne pojavljaju. On je slatkorečivi. Da, kao ja. Da. Znači, on je PR. Da, to je jedna cela mreža. Ja sam ti celu jednu situaciju opisala koja može da bude vrlo realna i može da dovede do ovog katastrofalnog čina. Da vi ne znate šta će i desiti vam se najgore stvar. Da, u toj nekom mreži i da pretpostavimo da ste vi neki tu saučesnik, da uhvate bebu, ne mogu... Nema pojma, nema veze s tim. Često ne mogu da dođu do samog trgovca ljudima. To je tako ispletena mreža da se jako teško dolazi do samog trgovca ljudima i da se jako teško oni razotkrivaju. Oni su jako manipulativni, što bi jedna moja koleginica rekla, čak i mi koji se bavimo tim problemom smo potencijalne žrtve. Jer oni ako misle da mogu neku korist od nas imati, oni će da nađu načine da se nama približe i da nas uvuku u lanac trgovine ljudima. S obzirom na položaj Vranja ovde, Pčinjskog okruga, jel? Okruženi smo, jel, susednim zemljama i tranzitni smo dosta. Kakva je situacija?
Pa mi imamo više tih graničnih, tako je, prolaza, imamo više tranzitno-prihvatnih centara Preševo, Bujanovac, Vranje, Bosilegrad, imamo sada ta neka migrantska kriza, prosto mislili smo da je malo izgubila na dahu, da se tako izrazi, međutim ona ima svoje neke eskalacije, opet smo u toj nekoj žiži, sad se dešavaju, menjaju te rute, ali opet sve nekako prolaze okolo i mimo ili kroz Vranje, mi smo tu negde i kroz taj jug Srbije, moramo da budemo vrlo obazrivi. Pored toga, kažem, tu je kopnena zona bezbednosti i naša zemlja je učinila sve. Ona je kao prioritet stavila i vlada i zemlja, znači tu borbu protiv trgovine ljudima, mi smo, usvojili smo nacionalnu strategiju, formirali smo savet, imamo nacionalnog koordinatora, imamo kancelariju koja prati lokalne mreže na radu i mi prosto moramo da budemo svesni da sve to nešto što smo uradili mora da funkcioniše. Ovo što mi danas radimo kod tebe, ono što smo juče radili, mi znači ponekad neke stvari iznesemo na mišići, tu su ova, kao što si ti rekao, zlatna deca iz Crvenog krsta i volonteri, ali to su stvarno svakako ljudi, znači ozbiljni ljudi koji rade ozbiljan posao, mi moramo da budemo na tom nekom, na toj liniji, da stalno držimo te oči otvorene i da se borimo, kažem, ovde je kod nas taj rizik povećan. Imali smo razne slučajeve trgovine ljudima, kroz ove koje smo pobrojali, da ih ponovo ne ponavljam, i prosto desili su se Čečenija, znači radna eksploatacija bila ljudi koji su fakultetski obrazovani, to nisu glupi ljudi, znači to su ljudi obrazovani, pismeni, pa može svakom da se desi. Cela ta priča je užasna i tužna i grozna i oni su se najedite kriminalnim putem prosto izvukli iz tih rake, te pošasti u koju su zapali i nažalost na sudu i tu nije bilo dobrog epiloga. Upravo iz razloga što Zorana kaže i Miroslava, da ti ljudi koji se bave organizovanim kriminalom i koji su deo trafikinga su tako dobro organizovani, imaju toliko puno novaca i to nije samo Srbija. To je čitava jedna mreža koja funkcioniše na svetskom nivou, da oni kad ih uhvatite, teško je dokazati sve to. Upravo je i gospodin Nebojša Stefanović kao predsednik Saveta za borbu protiv trgovine ljudima naglasio da mi moramo da radimo na prevenciji, da moramo da radimo na pružanju pomoći žrtvama trgovine ljudima i onaj deo koji ne smemo da zapostavimo, to je da kaznimo počinioce. Znači, trafikere, mi to ne smemo da ispustimo, mi ništa nismo uradili ako njih nismo kaznili, ako ih nismo izveli pred lice pravde i odredili kaznu, i naravno ono što sledi žrtvama trgovine ljudima, a to je ta novčana, jel da, nadoknada, i tu jako kuburimo. Koliko ja znam i koliko sam ja slušala ovih dana, samo je možda jedna žrtva trgovine ljudima dobila tu presudu, što je strašno. A kažete mi, pitanje za sve tri, vaši lični stavovi kada govorimo o kaznenoj politici. Da li treba biti oštrije? Ajde, ja ću prvo da ti odgovorim, bez obzira što sam pričala, zato što kad sam ja najavila da ću doći ovde kod tebe, ja sam dobila neka pitanja, znači s obzirom da nemamo direktna uključenja, evo ja sam se pobrinula da imamo direktna uključenja i baš sam pitala, ljudi su me pitali, dobro ideš tamo, a o čemu ćeš pričati, ja sam onda pitala, a šta bi ti recimo volao da znaš? Jedno od najčešćih postavljenih pitanja je upravo bio krivični zakon vezan za ovo. Mi smo kod tebe gostali, bila je Leposava Jovčić i Danijela Trajković u više segmenta i pričali su o tome, ja ću samo podsjetiti naše građane, a Miroslava i Zorana će to o svojim ličnim stavom. Ja se u potpunosti slažem s ovim što ću ti pročitati, dakle, ono što kažu kod nas i što jeste, tako jeste da krivični zakon nije loš. Ostali relevantni zakoni nisu loši, ali ono što se primećuje jeste da se ne primenjuju dosledno u praksi. Naprimer, predviđena kazna za trgovinu ljudima je od 3 do 12 godina zatvora, ali džaba nama to kad nismo uspeli da dokažemo, pa nismo osudili ljude, jel da? Najmanje 5 godina zatvora ako je reč o trgovini decom i u praksi u najvećem broju slučajeva izriču se kazna između 3 i 5 godina, znači na nivou zakonskog minimuma. To su to, eto, taj moj neki stav je bio da bi to možda moglo da bude rigoroznije. I recimo u 2017. godini ni jedan trgovac ljudima nije osuđen na više od 5 godina zatvora. Eto, to je neki moj lični utisak i nešto što se poklapa sa nekom državnom politikom. Pa evo, neka kažu i Zorana. Pa iskreno, ja mislim da bi trebalo da bude rigorozniji, zato što postoje mnogo druga krivična dela koja se mnogo rigoroznije kažnjavaju. Ja se slažem se za to. A mnogo... Mislim, to je moj stav. Da. A mnogo su manje. I naš član iz obrazovanja, gospodin Žikica, bi se uvek složio s vama i rekao bi da mora da budu oštri i da mora da budu rigorozni. Da, ali samo iz tog razloga što postoje mnogo druga manje krivična dela koja se mnogo više kažnjavaju. Tipa, možete dobiti ove kazne za neki saobraćajni prekršaj od 3 do 5 godina, a trgovac ljudima i neke to je baviti se trgovinom ljudima i načiniti neke saobraćajni prekršaj je nebo i zemlja što se tiče samo krivičnog dela, mada mi se sviđa mnogo ta edukacija i mislim da bi najbolje bilo
uvesti taj zakon i kod nas, znači primorati te trgovce ljudima da uplate sve edukacije i da zapravo džabe ih mi kažemo ako oni nisu svesni. 350 evra, znači to nije ni malo jeftino, da. To je pozdrav. Ali to za njih bilo, nije ništa. Pa i kod nas bi bilo nešto to, ali ako imate znači sve da. I svi to plate, opet da. Možemo mi to da podignemo. Da, jer džabe mi njih kažemo ako oni a dalje nisu svesni šta rade. Da. Pa, jako je teško prvo dokazivo samo delo, kao što je Beba malo pre rekla i Zorana. Uglavnom se svodi na to da žrtva da svoje svedočenje i to ne jednom nego više puta, pa čak se i suočavaju trgovac s ljudima i žrtva. Da. Meni se jako sviđa inicijativa da žrtva da jednom svoje izjave, da se ta izjava kasnije koristi kroz ceo postupak kao jedna validna važnića izjava, jer se vrlo često dešavalo da se prosto suočavaju žrtva i trgovac s ljudima. Što je, mislim, ona koja je bila, koja je u nekom strahu od njega, mislim, malo vjerovatno da će ona u tom trenutku reći istinu. Nedopustivo, to se slažu svi. Tako je. Međutim, ono što je pohvalno, ja moram da kažem da pre par dana, evo imam i ovde Evropski sud za ljudska prava u Strasburu, osudio državu Hrvatsku i žrtvi je dodeljena nadoknada štete u iznosu od 5000 evra. Znači, tu je tokom krivičnog postupka tužilaca Hrvatskoj nije temeljno istražio sumnje na krivično delo trgovine ljudima u cilju seksualne eksploatacije, zbog čega se obavezuje da isplate odštetu za pretrpljenu nematerijalnu štetu tužiteljku u iznosu od 5000 evra. Tamo je, to je prvi slučaj i jedini, i sada je ovo bitna ova presuda zato što se ovom presudom povezuje prostitucija i član 4 konvencije o zaštiti ljudskih prava koji zabranjuje to ropstvo i prisilni rad. I sad je to na neki način uvezana, znači, trgovina ljudima i prostitucija. Jer je žena prijavila bivšeg policajca da je nju primoravao na prostituciju. Pravosuđe u Hrvatskoj nije dovoljno to ispitalo, nije istražilo u potpunosti i Evropski sud u Strasburu je odreagovao na to i jako je bitno zato što ova presuda će biti sada, kako da kažem, pelcer za sve druge i za domaće pravosuđe, uključujući i našu državu, zapravo za sve države koje su potpisnice ove konvencije, što je jako značajno. Šta sam još teo da pitam? Ode mi misao. Iako je bitno vezano i za ovu radnu eksploataciju, ja bih samo to da dodam, evo dok se vi setite ove narednog pitanja, što su sad uključeni neki drugi mehanizmi vezano za rešavanje problema radne eksploatacije, pa su sad tu uključeni inspektorati za rad i tržišna inspekcija. Tržišna inspekcija, tako je, i oni deluju u našoj zemlji, vrlo dobro rade taj posao. I to su se uvezali, imamo već rezultate, to su rekli i u Beogradu i u Nišu. Sad određene su osobe koje su osobe za kontakt, recimo pri inspektoratu za rad. I oni pri radu na terenu imaju identifikatore nacionalne koje mogu da koriste, indikatore da prepoznaju to. Međunarodna organizacija kojih nije bilo do prošle godine, napravila spisak i dobili su uputstva, zapravo su edukovani na koji način onda razgovaraju, recimo na terenu kad budu izašli, pa recimo u nekom lokalu urađu neku radnicu koja tamo radi, da li ima neki ugovor, koji ugovor, na koji način razgovarati sa njom, što je jako bitno, jako značajno, i na osnovu toga oni su u obavezi da prijavlju ukoliko primete da možda izraze svoju sumnju da se radi o trgovini ljudima, dalje pokreću, znači celokupan mehanizam zaštite, što je jako bitno. Ranije to nije bio slučaj, sada smatram da je to jako bitno. To sam htjela samo da dopunim. Tako je, tamo negde gde postoji ta radna eksploatacija, mi prosto nismo primećivali, nismo mogli da je uočimo, ovo su dobri načini, kao što Miroslav kaže, da mi to lepo identifikujemo i da vidimo šta ćemo s tim. Naravno, sjetio sam se šta sam htela malo čas da kažem, pomenuli smo mnogo je pitanje Gorana, ministra, ali da ne zaboravimo da pomenemo i ministarku Mihajlović. Tako je, pa ministarka koja se lavovski bori i zalagala za novi zakon, jel? Jeste, rodna ravnopravnost i protiv nasilja i svaka čast, ne samo zato što je žena, ona tu prosto nastupa muški, ako ćemo možda kažemo rodno ravnopravno, lavovski se bori i velika zahvalnost jer svega ovoga, tu je Miroslava Potkovanija, dakle taj deo vezan za nasilje nad ženama i mnoge stvari bi ostale u zapečku ispod tepiha da nije Zorane Mihajlović i mi sada kao zemlja zaista dobro stojimo i imamo dobre zakone. Ja sad opet moram da kažem sad taj neki subjektivni osjećaj, sad imate temperaturu pa imate subjektivni osjećaj koje se razlikuje za par stepena. Ljudi imaju taj osjećaj, imamo veći broj, nažalost, preminulih žena, žrtava rodno zasnovanog nasilja. Ali to ne znači da je zakon to provocirao. Mi imamo prvu godinu, znači, gde mi primenjujemo taj zakon. Prosto kod ljudi se javlja taj neki subjektivni osjećaj, bolje beše onako.
pa nije ga, nisu ga toliko iznervirali, pa ni on rešio da sa njom prekine na taj način, nije tako. Mi prosto moramo da naučimo da se stvari ne pokreću za jedan dan. Zorana Mihajlović je dobar primjer. Od kad je ona tu i od kad je ona na čelu, znači našeg Saveta za rodnu ravnopravnost, mnoge stvari su se valjale, kotrljale i došlo se do ovih rezultata i do ovih sadašnjih dostignuća koje imamo. Dakle, mi moramo da shvatimo da moramo da damo šansu i zakonu da se sprovede, institucijama da ga sprovode. Ne može krajnji rezultat da bude gori nego što je bio. E sad je ovaj te neki prelazni period koji ima mnogo žrtava. Da malo govorimo o toj temi, o nasilju u bilo kom obliku, da li je vršnjačko u porodici, nad decom, nad ženama, što je najčešće. Ili muškarcima. Dobro. Da li je u porastu ili, deo javnosti misli da je u porastu, a deo javnosti misli da to traje godinama, ali da se otvorenije priča i da recimo zovu vas, pozovu vas bebo, da se porednije priča. Iz lokalne mreže pričaju, zovu to istina. Miroslava, izvoli, pa ću se ja nadalje. Jeste, pa to važi to uvreženo mišljenje da je sad kao veći stepen nasilja. Međutim, nasilje je uvijek bilo, samo što žene nisu bile toliko ohrabrene da prijavljaju, da pričaju o tome. Sada sa svim ovim novim dešavanjima, sa novim zakonima, sa ovim mogućnostima koje imaju, one su slobodnije, ohrabrenije da prijavljaju nasilje. Novi zakon je jako dobar zbog toga što sada postoji mogućnost da se nasilnik udalji iz kuće. To je hitna mera koja do sada nije postojala. Uglavnom je žena bila ta koja bi sa decom napuštala kuću, pa smo imali kod nas, recimo, na telefonu su žene spavale i u crkvi i ne znam, na groblju, u parkovima. Sada je to donekle malo bolje što se tiče položaja žena u tom smislu i za to vreme ta hitna mera može se i produžiti na 30 dana i za to vreme žena može i da pokrene postupke, da se snađe, da recimo koliko odluči da konačno izađe iz te kuće, da nađe sebi stan i da eventualno, kažem, pokrene opet sve te postupke na koje ima pravo kako bi sebe zaštitila. Kod nas, ja mogu da kažem da u proseku imamo 10-15 poziva, odnosno 10-15 žena nam se javi, veći je broj poziva u toku meseca, s tim što se oni javljaju više puta jer mi tu sa njima radimo, pružamo im pomoć i podršku pravnu i psihosocijalnu i dalje ih upućujemo kome da se obrate, kojim institucijama, tako je. To je neki prosek koji je, mislim, mi radimo drugačije nego što rade institucije, kod nas su se žene uvijek javile. Ali to je dobro, da. Gorane, samo moram da ti kažem da taj neki deo koji je državni, radi ok, imamo da. Zakon, imamo sve, on je malo rigidniji, sporiji i mora tako. Da poštuje određene procedure. Upravo OCD, znači organizacija civilnog društva, odnosno nevladin sektor, NGO, kako ih sada zovemo, ili udruženje građana da. U Srbiji, popunjava te praznine. Znači oni da. Mogu odmah da reaguju, mogu da uskoče, imaju mere, mogu da pruže zaštitu, tako da tako. Su jako značajni za društvo. Mi radimo samo tu temu institucije, to je razumljivo. Oni rade pored ove teme, recimo taj centar za socijalni rad radi i brojne druge stvari, pa je negdje razumljivo što oni ne mogu da se posvete žrtvi onako kako možemo mi, recimo, koji se bavimo samo tom temom ili ovim dvema temama. I kažem, kod nas je taj prosjek, možda institucijama sad povećan broj, da tako kažem, prijava, što je opet, zahvaljujući ovom novom zakonu, i priča se dosta o tome, i medijski je dosta propraćeno, što je jako značajno da se ženama prosto kaže, zapravo žrtvama, ajde da se sad ne fokusiramo na ženama, da mi radimo samo sa ženama, da im se kaže koje mogućnosti imaju i kome mogu da se obrate kako bi izašli iz tog kruga nasilja, jer ne treba ćutati, opet ponavljam, treba prijaviti i ne treba trpeti. Iste situacije, Gorane, kada je trgovina ljudima tako u pitanju, to je bilo drugo pitanje koje su meni postavili. Koliko je bilo žrtava u 2017. koliko u 2018. Zvanični podaci su da je u 2017. bilo 20 identifikovanih žrtava trgovine ljudima, svi su državljani Srbije, od toga je 13 maloletnih, to je ono što smo pričali kroz emisiju, tu moramo posebnu pažnju da obratimo. Ove godine, za prvih 6 meseci je identifikovano 28 žrtava trgovine ljudima. Isto je ta priča, znači to je ono gde smo mi podigli sve, pa sada možemo bolje da to primetimo, da identifikujemo institucije da odreaguju i da damo status žrtve trgovine ljudima. U toj nekoj sivoj zoni, ono što je pričao i ministar Đorđević juče na okruglom stolu, jeste da ono što je pričao u Beogradu, u Metropolu, na konferenciji zajedničkoj sa američkim ambasadorom, njegovom ekscelencijom Kajlom Skatom i sa Nebojšom Stefanovićem, jeste da on je pomenuo brojku da 250 osoba prođu kroz socijalnu zaštitu i korisnici su socijalne zaštite kao žrtve trgovine
zaposlenim ljudima. Juče su izašli sa podatkom da je 50 osoba godišnje bude takvih, dakle mi ih sada prepoznajemo, vidimo, ali opet nam mnogo ostane u toj sive zoni. Tako da je utisak, i to si u potpunosti u pravu, nije porast nasilja u pitanju, nije porast tog kriminaliteta u pitanju, nego prosto mi sada odgovornije odgovaramo na to, prepoznajemo, verifikujemo, i statistika je jako čuda stvar. Ja kažem opet, ne možete vi da povežete to što sada imamo više, znači, takvih slučajeva, da je to nešto povezano na taj način sa tim, jer statistika ne govori, ona govori statistički, ne govori o onom drugom delu gde treba da se uključi ljudski mozak. Ovako da krenemo od vas, za sam kraj, šta bi se poručili sugrađanima? Celopčinskom okrugu, gledamo se do Niša, koliko ja znam. Pa ja bih poručila, evo opet ću da ponovim, da ukoliko građani Vranja i celog Pčinjskog okruga, zato što naš SOS telefon pokriva čitav Pčinjski okrug, posebno je da su možda u nekom lancu trgovine ljudima, da se možda taj problem njima dešava, da slobodno mogu nas da pozovu. Ponovit ću telefon 066 410 822. Mogu da pozovu, da nam ispričaju, da pitaju, da se informišu, da možda proverimo neku tu poslovnu ponudu koju su dobili sa našim saradnicama, sa Astrom i eventualno sa Tinom, koja direktno radi i pruža pomoć žrtvama trgovine ljudima. Bitno je ne ćutati o tome, ne trpeti, i ono što je bitno jeste da smo sada pokrenuli to pitanje radne eksploatacije, koja ostaje u zapećku, kao što su moje dve sagovornice rekle, akcenat je do sada bio na toj seksualnoj eksploataciji, koja jeste do sada bila, ajde tako kažem, primarna kada se radi o trgovini ljudima, ali je sada veliki broj ljudi koji, kažem, odlaze na rad u inostranstvu, tako da mi pokrećemo sad to pitanje. Imali smo jedan okrugli sto u februaru mjesecu koji smo organizovali sa predstavnicima nadležnih institucija, gde smo uključili upravo inspektorate za rad i tržnu inspekciju, i sindikate smo pozvali, tako da radimo sada na toj temi i otvaramo tu temu, kažem, ovde na našim prostorima. U svakom slučaju, ne ćutati, prijaviti, i to je moja poruka za kraj. Zorana? Pa što se tiče Crvenog krsta, on se ne bavi direktno žrtvama trgovine ljudima, mi nemamo kontakt sa žrtvama, ali svi ljudi koji žele da znaju nešto više o trgovini ljudima, mi smo zaduženi za edukacije, imamo niz edukatora, pokrivamo osnovne i srednje škole što se tiče edukacije, mada postoje i mnoge druge organizacije i institucije koje bi želele da čuju, mnoge starije osobe koje bi želele da saznaju nešto više o trgovini ljudima, tako da ko želi nešto više da zna o ovom problemu, može doći u Crveni krst, može kontaktirati nekog od nas ili našeg stručnog saradnika, i možemo držati neku edukaciju i podići tako svest građana. Ja ću za kraj pohvaliti opet našu državu Srbiju, Republiku Srbiju, vladu. To nismo rekli tokom emisije i zaslužuje, eto, možda kao neka kruna. Ove godine biće otvoreno prihvatilište za žrtve trgovine ljudima u našoj zemlji, koje se radi gore u Beogradu. Njegovi kapaciteti, odnosno kapaciteti prihvatilišta, su 6 osoba. Namenjeno je ženama iznad 16 godina. Tu mogu da budu i majke sa decom. Dakle, biće urađeno po najvišim standardima za ovu namenu, svu vrstu podrške koja je potrebna da se pruži, i to je nešto gde smo mi uznapredovali i možemo da se ponosimo kao zemlja. I također reći ću da lokalne zajednice moraju, i mi smo već u nekim projektima koji se rade u saradnji sa State Departmentom, Vranje je jedan od grada i naša lokalna mreža koja će naredne 3 godine sprovoditi realizaciju projekta sa State Departmentom u okviru koga se i gradi ovo prihvatilište, a to je da se pojačaju ti lokalni kapaciteti. Jer kad što izađe iz problema, veoma je bitna podrška. Kako da ne? Kažem, to su ti sve neki ciljevi gde moramo da obratimo pažnju, moramo da radimo na prevenciji, ponovo moramo da radimo kad imamo žrtvu, da joj pomognemo, da pružimo podršku, da joj nadoknadimo ono što je pretrpela i doživela, znači kao negativno, i naravno da sankcionišemo i ganjamo trafikere. Ono što je bitno nama na lokalnom nivou, u narednih tih godina mi podižemo te kapacitete svih stručnjaka, kako socijalne zaštite, tako i nevladinog sektora, i mi ćemo kao lokalna zajednica biti spremni da nastavimo ovu borbu sa najgorim načinom organizovanog kriminala i trafik, ja opet kažem, je najgrublje kršenje ljudskih prava, nešto što zaista čoveku, ako nešto najružnije može da mu se desi, to je to. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Hvala i vama. Da se borite, da učite. Svi zajedno smo na toj liniji. I da nastavite da se bavite ovim poslom, da što manje imate posla. Mislim, teške slučajeva, ali opet, morate da postojite. Bilo je ovih problema i ranije, i bit će ih, ali nadam se što manje.
isto se mi nadamo, a tamo gde bude problema, tu smo da pružimo pomoć. I da češće pričamo, ne samo kada su neki, kada neki svjetski dan. Gorane, zahvaljujući tebi, to smo ispunili. To možemo da čekiramo, to je okej. Hvala još jednom. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, pratili ste emisiju Moj grad. Ostanite i dalje uz Vranjsku plus, sledi Dnevnik, a mi se vidimo za 7 dana. Sve najbolje.